Almir Gačić iz Kaknje, 25 godina, u timu Snežana Đurišić. Pesma Šekija Turkovića, Poslednji bojem. Drugar, kolega i drugarica, koleginica. Oni su koji, ti koji daju podršku drugaru, tako? Naravno. Ja volim život, kafane i žene, Poslednji bojem, tako zovu mene. Za mojim stolom peva se i pije, uz lepe žene nikad tužno nije. Za mojim stolom peva se i pije, uz lepe žene nikad tužno nije. Jednoga dana žalit će mnogi što me više nema. Ostaće pesma i uspomena na poslednje poema. Jednoga dana žalit će mnogi što me više nema. Ostaće pesma i uspomena na poslednje poema. Evo, daje podršku i Snežana i Dragan. Jel zna da naplati ovu pesmu kad peva po kafani? Pa iskreno ne peva, sad samo se prima za Zvijezda Grada. A strogo profesionalno? Ništa, samo za Zvijezda Grada. Žalit će mnogi što me više nema. Ostaće pesma i uspomena na poslednje poema. Jednoga dana žalit će mnogi što me više nema. Ostaće pesma i uspomena na poslednje poema. Nema glasova za Almira. Miloš Kovačević, poznato lice iz Temerina, bio i prošle sezoni. Evo ga i sada, prolazi jesen. U sred proleća on prolazi jesen. Dof, pesma Safet Isović, ovo je verzija Mariko Rokvić. Miloš iz Temerina. Prolazi jesen, na pragu je zima, a u srcu mome još topline ima. Ako me još voliš, dođi mi na srcem da te grijem. Od ledene studi, ako me još voliš, dođi mi na grudi srcem da te grijem. Glasa dobio Miloš posle svoje prve pesme. Viki, Đorđe, Ceca, Ana. Evo ga ponovo Almir. Bosno moja, jabuka u cvetu. Da. Bojanić, Miloš. To je njegova verzija. Pa vidjet ćemo je sad. Ili ko zna koja. Gledam Frušku goru sa salaša, vojvođanska polja žitonosna. Slušam svirku Jarike Balaša, a u mojoj duši moja Bosna. Severio moja u aprilu, ti si mene ljuljala u krilu. Bosno moja, jabuko u cvetu, što me pusti? Ringel, ha?
Ma naravno, spremao se. Da je ono, ritam tu ono, gori. Veselo. Da, ne mora da bude baš koni trener. Dragane! Gledam Dunav s Petrova Radina, lađe koje stižu iz daljina. U ruci mi čaša rujnog vina, a u mojoj duši moja Drina. Dobro. Idemo dalje, ponovo Miloš Kovačić iz Temerina. Pusti majko još večeras, Meko Puzić. Majko, da si tužna cijele noći, čekaš sina. A ja negdje u kafani praznim čaše gorkog vina. A ja negdje u kafani praznim čaše gorkog vina. Nosim tešku ranu, nevjestvo me njeno majko otjeralo u kafanu. Nevjestvo me njeno majko otjeralo u kafanu. Pusti majko još večera. Se neko majko voli. Pet, evo je Marija, vraća se Marija, daješ nekome glas. Evo ga šest. Šesti glas i za jednog i za drugog kandidata. Bravo, momci, čestitamo i Alvi Rugačiću iz Kaknja. Tvoje mentorki, Snežani Đurišić, na ovom sjajnom rezultatu i naravno naš Miloš iz Temerina, Miloš Kovačević, koji je uz podršku Dragana Stojkovića Bosanca osvojio maksimalnih šest. Prema tome, idemo ponovo na glasanje da procenimo samo u kom trenutku će se to dogoditi. Sad sam Bosancu rekao, žao mi je što Meho Puzić nije živ više da čuje ovakvu interpretaciju za ovu pesmu. I ova pesma je prvi put pevana u Zvezdama Granda za 18 godina. Bravo. Ne znam ko je odabro, verovatno Bosanac, ali si je brate otpeglo, ali jedan i drugi su... Bravo, majstori. Odličili ste bili obojica. Dobro, ugasite ove tastare. Molim vas, poništite tastare žiriju. Da li su to male konsultacije? Dobro, imaju prava na to. Idemo, glasamo. 3, 4, sad!
3-3. Bravo. Dakle, Ana, Mili i Marija su navijali za Miloša. Ej bre, koji ste mi foliranti, bre? I Violeta. Naši ste mi nismo se dogovarali. Nismo. Nismo se dogovarali. Čekaj, čuj, Maru. I Cecu. Nismo se dogovarali. Nismo progovorili reč. Dobro, onda čuje Maro, što si dala dvojici prednost? Pa, bio je moj kandidat prošle godine, to je broj jedan. Ali te nije slušao. Ali drugo, dobro je pevo večeras. Dobro si pevo, Miloše, malo si ga nagario, ono, taj volumen. Znaš, malo bi bilo, ono, too much. Ono, mogo si malo da zavrneš, samo malkice, sve. Odlično ste pevali obojica, ali moram da priznam da mi je malo me i zabolela glavica od ovog programa i od vašeg deranja. Kandidat broj 2-1 u drugoj pesmi i ti, znači razvalili ste mi mozak, ali ste pevali dobro, lepo i tačno. Ja ne znam, ja se to tako pjeva, možda se i pjeva, možda se ne pjeva, nije ni važno. Znaš ti, sve znaš ti. Čestitam vam, eto. Dobri ste bili. Stvar ukusa, ništa drugo. Dobro, Ceca dala jedinici. Prednost. Ja samo govorim što ste dali prednost. Ajde, obojice su dobro. Pevali, dobili su šestice. Što sam dala prednost, odlični pevači i njega prvi put vidim. Imaš tako. Kako prvi put? Ja u njega ne sećam se njega. Bio je sada pre, skoro u ovom prošlom krugu. Pa dobro, nije registrovao. Ne, nešto se desilo, otko znam ti toliko. Pa vidiš, nešto se desilo. Odlično, zdravo pevanje. Mariju je bolela glava, a meni je prijalo jer... Onako, baš dobro pevanje. Mislim da ste odlični obojica i da je ovo realno 3-3, pa neka Sašu sada boli glava. Ja sam gledala kako su glasali oni, tako da sam presudila da bude 3-3. Boleće tebe, Ceco, glava, čekaj, samo polako, tek smo počeli. Dobro, da čuješ šta kaže Viki. Ja sam dala kandidatu broj 1 prednost, jer mi je bio nekako... usklađeni u smislu. Kod dvojke, Miloše, ti si ovu drugu pesmu, prva je bila odlična i dobio si odmah moju glasu. Mislim da ti je nas četvoro već dala u prvoj pesmi glasu. U drugoj pesmi ti si ubacio ono kao kad kreneš da voziš, pa prva, druga, treća i pucaju motori, ispadaju gume, sve se raspada, ali ti ne menjaš brzinu, ti si i sve snage. Znači nisi imao ni dinamiku, nisi imao to neko sofisticirano pevanje, nisi pevao, nego si se mnogo drao. To je moj ukus. Ti znaš tu pesmu? Znam, naravno da znam. Sigurno znaš? Sigurno da znam. I to je moje mišljenje. I znaš što ja dok pričam, ti vičeš, ja mislim da si ti zaostala u razvoju kad je u pitanju ova muzika. A zašto mi treba razvoj za ovu pesmu? Ne, kad je ova pesma u pitanju, neka Viki. Nije tačno. Ti znaš da ja ti... Da li je moguće si rekao da je žena zaostala u razvoju? Kad je u pitanju ova pesma. Je moguće da izgovoriš tako? Kad je u pitanju ova pesma, kad je u pitanju ova pesma, Circo, slušaj šta pričam. Da je, to je, bre, strašna uvreda, šta je s tobom? Ajde, bre. A zašto nisi rekao Mariji da je bolela glava dok je dečko pevao pre... I preagresivno je pevao, previše intenzivno, znači nema pevanja, to je malo više bilo dranje, ali dobro. Ok, bio si dobar u prvoj pesmi i nisam htela da povučem glas. Dobro, odličan je bio prvoj. Dobro, čujem Bekutu. Almire, imaš jedan manir koji mi ovde uvek skrenemo pažnju na to kad primetimo, mislim na Bosanca i Snežanu i mene. Verovatno ti je to Snežana i objasnila, ali to tvoje am, šta si pevao? Boem, boema, sve na am, to ti... Zatvaranje usta na glas, kako se kaže. I ništa mi drugo nije smeta. Eto, jedino to, mislim, izbaci, postaćeš mnogo bolji pevač i drugačije će to sve da izlazi. Samo malo uključi vijuge. Što se Miloše tebe tiče, molim lepo, ti si meni bio i stabilniji, sigurniji, i rasniji, i ubedljiviji u ovom duelu i otuda prednost za tebe. Dobro, Đole. Hvala. Meni je kandidat broj 1 definitivno bio Pitki. Pitki sa Livenije mi je to bilo, bez obzira što je bilo falša. Bez obzira što je bilo falša, pogotovo u prvoj pesmi dok se nisi ukrcao trema, sve razumem i sve to podržavam još uvek, iako je šesti krug. Druga pesma mi se mnogo više svidela, ali imaš mi neku otmenost u svemu tome kad izađeš da radiš celu priču.
kandidat. I ovo što je Ana rekla, potpisujem isto. To je stvar na koju stvarno moraš da obratiš pažnju. Kandidat broj 2, pa otprilike isto to. Dobro. Ne, nije dobro, nisam završio. Aha, mislio sam. Ali imam jednu ozbiljnu zamerku za tebe i to je nešto što vidim za kandidata broj 2, o njemu pričam, što vidim da se ponavlja. To ti je matrica. Daj, molim te, neki sako sljedeći put. Daj, molim te, nešto malo kad je outfit u pitanju... Imao je sako prošli put. Ne. Samo da završi. Nešto što bi ukazalo na neko poštovanje ovog iza šta piše. Pusti nas. Veruj mi, gledaju te milioni. Nešto što bi bilo ne tako jednostavno, recimo, u odnosu na njega koji je uvek ono kao apoteka. O tvom pevanju uopšte nema šta da pričam, ali sad već se ide u neke više krugove takmičenja. To će za tebe da radi bolje, verujem. Dobro, Mili. Hvala ću. Meni su bili odlični, jedan i drugi. Admire, ti lepo napreduješ sve sa Snežom. Ja lično samo čujem taj neki malo nos kod tebe koji ja mislim da će Sneža dalje da popravi. I iskreno moram ti kažem, ima u toj pesmi ima ona reč svet. Da, nešto dugačko. E, to je meni dalo prednost Milošu. Zbog toga što to je tako bio taj jedan E, iritirajući i otvoreni, a sve ostalo bilo top. I ti se lepo ponašaš i sve super, ali te dve stvari, znači nos i taj svet. Razumijem, hvala. Ima malo problema sa sinusima, ali dobro. E, nešto se čulo tu. Smanjili smo dosta taj nosić, ali ga još ima. Da, napreduje, fantastično. Bravo, Snežo. Znači mi je tako, to mi je problem. Da. Baš dugo. Pa možda i devijacija, možda je nešto što stvarno smeta. Da, to se rešava. Miloše, meni si bio odličan. Je bilo tu snage, ja volim tu tvoju energiju. Samo nemoj da te Bosanac više oblači, molim. Hvala. Ovo je neka majica njegova. Boske, zvoli. Pa ja bih samo rekao Milošu, ti si roker u narodnoj muzici. Tako se to pjeva što si pjevao. Hvala, hvala vam. A Mariju sam juče zvao, gdje si Maro? Kaže, evo me kod Jelene. Ma ne kod Jelene, gdje će... Evo, šta napravi? Odmah je glava, boli od narodnjaka. Tamam poslati... Ma ne kod Jelene, nikako. Ne, ako neko voli narodnjake od nas popića, to sam ja. Šalim se. Malo mi bilo stvarno prenaglašena druga pesma. Nije bilo, tako treba. A sad što ste vi navikli na mjaukanje, to je sad drugo. Ali dobro, i ti kad pjevaš, Boga mi da ti kaže... Rknem ja ljudski. Rkneš i to dobro. Tako je. Dok se ne dočepaš zapada, pa počeš da miluješ. Mjau. E, dobro. Znači, Miloše, bio si odličan. Tako se pjeva u Temerinu. Bravo, Miloše, bravo. Čestitam. Što se tiče prvog, odličan. Nema greška. Dobro, pobrali ste sjajne komentare i Snežu da čujemo, da. Ja ću samo reći da se ponosim Almirom, jer je i poslušan, i vredan, i radan. U prvom krugu smo imali jedan glas, evo dokle smo došli. Večeras ste obojica bili odlični. I mislim da bi Sale učinio pravu stvar ako bi mogao da vas odmah pusti obojicu i da idemo dalje. Hvala puno. Hvala. Ali naravno njegova je poslednja. Da, ovog puta neće moći zato što je to tek drugi par. Imamo čak i više kandidata u ovoj emisiji. I šta? Možeš? Hoće Bosanac da kaže nešto za oblačenje. Sljedeći put ćeš ti meni u kupaćim pa će biti spektakl. Tako je. Da. Dobro, da vidimo sad šta ćemo sa njih dvojicom, obzirom da su bili sjajni. A šta ćemo sad? Odi rekao, ako u Baraž. No, ili obojica u Baraž ili obojica direktno. Da, evo ovako. Jedan koji prođe, može odmah da ide kući, ovaj drugi će da sačeka. Znači, ovaj iz Temerina blizu je ovde, ovaj iz Kaknja, neka ide kući odmah. Hvala. Hvala. To je jedno obrazloženje. A drugo je... Pošto volim ovu pesmu, pusti Majko još večeras od Mehe Puzića, koji je davni godina bio specijalan gost. Pazi, Meho je bio jedne godine gost na koncertima Lepe Brene i Slatkog Greha i mi smo ga pratili, naravno, i ovu pesmu. I voleo bi da Kovačević još jednom onako zapne i opeva to. Dobro, videli smo da vas je razgalila ta pesma kad ste i vi ustali, znači da je to zaista bila prava stvar. U svakom slučaju, momci, sve ste čuli...
Najbolje komentare ste ovde večeras osvojili, potrudite se da tako bude i u nastavku, a šta će biti u našem nastavku, to ćemo zajedno otkriti u narednih, evo već pola sata kada je narodni par u pitanju.